Pozdrav drugari, evo mene opet u mojim pričama o oružju. Korona polako prolazi, ali zima u Wisconsinu nikad. 11. maj, napolju pada sneg. Ko ne veruje neka se uveri, dobrodošli na Srednji zapad. Dobrodošli u Wisconsin, šta drugo da kažem. Navikao se. Elem, da se vratimo mi našim pričama o oružju i da razgledamo jednu vazdušnu pušku danas. Bogu hvala iz moje lične kolekcije. To je otprilike to što imam od oružja što ste vidjeli u dosadašnjim videima. Više uglavnom nemam, ali nameravam i da nabavim. Još, kad prođe ova korona. Elem, da razgledamo mi danas ovu vazdušnu pušku marke Crosman Diamondback, koju možete kupiti za fantastičnu cenu od nekih $120. Dakle, marka Crosman, model Diamondback, jedna zanimljiva vazdušna puškica. Naravno da proverimo da li je oružje prazno. Prazna jeste. Jedna zanimljiva vazdušna puškica. Čak nije ni puškica, nego je puščetina. I kao što sam napomenuo u mojim ranijim videima, nikakav stručnjak ja nisam za oružje, ovo je čista zabava. Da se malo družimo i da malo razgledamo. Ja sam ovu pušku kupio inače iz čarke želje da prosto posjedujem i vazdušnu pušku. Iako je jeftin oblik zabave, odete lepo, a ovde Bogu hvala streljana ima koliko hoćete. Odete lepo u streljanu, kupite za $7-8 500 dijabola i gađate ceo dan. E sad, govoreći o ovoj puški, ajde da malo približimo. Valja najpre reći da ovaj opasač zapravo nije originalni, ja sam to od neke putne torbe nakalemio. Znači, puška je prilično glomazna, prilično teška, ne znam tačnu težinu, ali verujte mi na reč kad vam kažem, ovo je prilično masivna stvar. Znači, prilično glomazna. Druga stvar, dolazi sa ovom optikom, znači uključeno u cenu, center point 4x32 optikica i naravno i mehanički nišan podesiv po pravcu i po visini. Na obaraču ovde imate i kočnicu. Znači, pomerite napred, puška je ukočena, a okidač je podesive težine. Znači, kroz ovu rupicu ovde imate šraf unutra. Ovaj šraf sigurno to malo prešrafite i možete da štelujete težinu obaranja. To je jako lepa stvačica. Inače, puška je rađena u kalibru američkim, to dođe 177 ili ti dijabole od 4,5 mm. Prilično jeftine, dostupne svima i tako dalje. Lepo izgleda. Masivna cev. Kundek naravno. Ok, plastičan. Ima ovaj rukohvat. E sada, to je jedna stvar koju mi se iskreno rečeno ne dopada. Ne dopada mi se to što ima taj rukohvat ovde, mada se to lako reši time što prosto ne hvatate rukohvat, nego hvatite kao običnu pušku. Zamori se ruka malo prilikom dugog gađanja, ako, barem ja, se zamori malo prilikom gađanja ako držim pušku na rukohvatu, znači, ali nije problem, može da se uhvati sa strane i onda jako lepo kida. Šta reći o ovoj puščici? Pre svega, brzina projektila kroz ovu pušku je, bar tako piše na kutiji, stvarno nisam merio, nemam onaj merač brzine, ali
kaže do 1400 stopa, to je do oko nekih 426 metara u sekundi. Znači, prilično teška, glomazna i jaka stvar. Ne znam tačno srpske zakone, da li, koliko nešto, otprilike znam da postoji neka kategorija tog vazdušnog oružja. Stvarno ne znam da li bi ovo morali da prijavite u SUP ili ne, i kako, da li je potrebna neka dozvola. Ovde, Bogu hvala, nikakva dozvola za to potrebna nije. Naravno, ona radi na principu lovljenja cevi. Znači, ne radi na gas ili na tako nešto, nego se cev prelami. Kao što ste vidjeli, malo sam se napregnuo dok sam ovu cev izlomio. Prilično je jaka ova opruga. Prilično je jaka. Prilično moćna stvar. Sada, to po mom mišljenju, skromnom, utiče malo na preciznost. Znači, kad imate ovako jaku oprugu, da ćete čuti prasak. Znači, kad imate ovako jaku oprugu, prilikom gađanja osetite jedan trzaj i malo je teško to kontrolisati. Što se tiče nišana, ja stvarno nemam nikakvih primjedbi na ovu optikicu, lako se to da upucati. Da li je za ovo neka ova puška za neka sportska takmičenja ili nije, verovatno ne. Treba nešto daleko finije od ovoga. Ali za kontrolu štetočina, raznoraznih glodara, grabljivica, za možda neki lagani lov na sitnu divljač i naravno, pošto ja ne volim da ubijam i da lovim, za razumno događanje na eti, dušu dalo da provedete jedan lep dan u prirodi. Rekao sam, dakle, ima kočnicu, ima podušavanje težine ukidanja. Malo mi se ne sviđa to što ima ovaj rukohvat, ali to je lako rešivo. Sve u svemu, odnos cene i kvaliteta za stotinak i 20-30 dolara koliko košta jedna ovako puška. Prilično lepa stvar. Sviđa mi se to što je teška. Znate, ima to svoju masivnost. Nisam merio koliko kilograma. Na kraju kraja možete pronaći na internetu, specifikacije ima, koga zanima. Ali jedna prilično onako masivnija stvačica. Opet, za svakodnevno neko gađanje. Ohoho! Sada ćemo da izvršimo jedan test. Da vidimo koliko je zapravo probojnost ove puške. Ovo je jedna daska debljine otprilike 2 cm i mi ćemo sada da vidimo da li dijabola ispaljena iz ove puške iz neposredne blizine može da probije ovu dasku. Dakle, evo je rupa, vidi se da imamo prolaz, s druge strane izgleda ovako. Evo ovom šicom, kao što se vidi, postoji prolaz, a dijabola se zabila u ovo deblje drvo negdje u dubinu. Tako da, iz ovog priloženog testa vidi se da je ovo jedna prilično moćna vazdušna puškica. Ja sam i nosio po streljanama. Probao sam preciznost, ja nisam neki strelac, tako da stvarno po mom skromnom mišljenju za neka takmičenja možda baš i nije, ali što se tiče
svakodnevne upotrebe iz animacije za $120 toplo preporučujem. To bi to bilo to što se tiče moje lične kolekcije. Nadam se da ću uskoro da dođem u još neki posed, još neki komad oružja, a nadam se i da ću naći vremena da vas malo, ako se ova korona ikad završi, odvedem ovde po nekim strojanama da vidimo neka lepa mesta za gađanje i tome slično. Za moje današnje raspoloženje pobrinula se Breskovača, negde iz Rajačkih pivnica iz istočne Srbije. Živjeli svima vama, hvala na gledanju, molim vas, pretplatite se na moj kanal, kliknite to zvonce, mnogo ćete mi pomoći ako vam se video dopao. Naravno, svaki komentar, pitanje, sugestija, uvijek je dobrodošao. Ostavite komentar, lajkujte video ako vam se sviđao, pretplatite se na moj kanal i živjeli!